Jedan od najmlađih, ali i veoma uspešnih dečijih fudbalskih kolektiva u Kragujevcu je fudbalski klub Arena Sport. Za kratko vreme, od osnivanja pa do danas, u Areni se akcenat stavlja na psihomotorni razvoj dece. A nešto više o istorijatu i samom klubu rekao nam je koordinator rada Miloš Anđelković. Klub je osnovan 2015. godine u okviru sportskog centra Arena Sport. Znači imamo neke, da kažem, ne skromne uslove, nego veoma zadovoljavajuće uslove za ovaj nivo razvoja sporta, pre svega dečijeg sporta u gradu Kragujevcu. Imamo svoj sportski centar, znači sa zatvorenim balon salom u kojoj se sada nalazimo, imamo otvoreni sportski teren, znači za razvoj dece, i to je nešto na čemu i mi potenciramo za taj razvoj dece, kada govorimo o ovom trenutku 2015. godišta pa do nekih selekcija koje se već takmiče u okviru Fudbalskog saveza grada Kragujevca, odnosno Petlića. Tu završavamo svoju priču i onda ta deca nastavljaju dalje ka profesionalnim klubovima koji u Kragujevcu već postoji, takmiče se i u okviru Pionirske, Kadetske ligi i kasnije u Omladinskoj ligi. Koliko članova broji Arena Sport u svim tim pomenutim generacijama i koji je stručni kadar? Pa trenutno imamo oko 130-oro, 140-oro dece, a ono na čemu insistiramo i što je od samog početka, da kažemo, taj koncept kluba na kom je zasnovano funkcionisanje, jeste da taj obrazovni kadar funkcioniše i da radi sa decom. Pre svega funkcionišemo na principu ne samo vaspitanja, već i da radimo sa decom na nekoj motorici, da nauče deca ne samo da igraju fudbal, nego pre svega da nauče da trče, da se razvijaju u onom sportskom duhu, i zato u okviru fudbalskog kluba Arena Sport funkcionišemo sa niz trenera, pre svega sa profesorima fizičkog vaspitanja, znači imamo tri profesora fizičkog vaspitanja, pored toga tu su i licencirani treneri koji imaju licence, i na taj način pokušavamo da zadovoljimo ne samo potrebe kluba, jer na ovaj način i u ovom nivou o kome mi pričamo, gde su deca u tom uzrastu od 6, 5 pa do 10, 11, 12 godina, pre svega mislimo da je taj razvoj za njih mnogo bitniji i da ne treba ni da stavljamo fokus na neke trenere koji će potencirati neku igru, pre svega na profesori, da taj uzrast sa kojim mi radimo ovde, da sa 11, 12 godina budu formirana već deca da mogu da se predstave negdje da igraju fudbal na način koji je to potrebno ako žele da nastavi da igraju. Sudeći po svemu što ste nam prilično detaljno izneli, vaše opredeljenje je pre svega priprema, ona osnovna dece, za stvaranje jednog novog šampiona, potencijalnog šampiona u tim nekim klubovima kada deca odu iz Arene Sporta dalje od kadetske, omladinske i na kraju seniorske konkurencije. Ja to često želim da istaknem, da svako ko dođe da se bavi sportom, ne samo u Areni Sport, fudbalskom klubu ili bilo kojoj drugoj školi fudbala u gradu Kragujevcu ili bilo kom drugom sportskom klubu na nivou grada, već postoje šampioni. Danas, u vremenu u kome mi živimo, gde su dostupni i mobilni telefoni i tableti, gde roditelji zbog svojih obaveza mnogo manje vremena provode sa decom, znači svaki taj trenutak koji dete sprovede na sportskom terenu, znači da li je fudbalski ili bilo koji drugi, on samim tim postaje šampion. Iz tog razloga mi ovdje potenciramo tu priču da deca imaju mogućnost da se razvijaju, da ostanu na treningu, da budu tu ne samo ni sat vremena koji provedu u tom trenutku, već da ostanu i nakon toga, jer kao što sam napomenuo malo pre, ovo je naš sportski centar, tu deca imaju mogućnosti da se druže i pre treninga i nakon treninga, da ostanu ako je ovaj teren ovdje gdje mi stojimo zauzet, da mogu da izađu napolje, da se druže u kafiću, i to je ono na čemu im potenciramo, jer njihova poznanstva koje ona sad sklapaju, ne samo u okviru ovog kluba, već i sa drugim klubovima, i sve ono što mi radimo, na primjer kada odemo na neki turnir van grada ili ono što radimo sa Ligom budućih šampiona, kada imamo mogućnost da odemo na Zlatibor, da se druže, mi kao klub, a pre svega i roditelji koji su deo ovog kluba, jer bez roditelja ne bi postojao ni ovaj klub i bez dece, gledamo da napravimo deci da to bude jedna ekskurzija i jedno druženje. Jer mnogo je lakše formirati dete u ovom trenutku da bude pre svega i čovek,
i da nauči neke životne korake koji ga tek očekuju. A fudbal je ono što dete treba da očekuje sa 12, 13, 15 godina i ako ga bude zanimalo, on će nastaviti. Ako ne, možda će i promeniti sport ili baviti se nekim drugim stvarima. Ali mi pre svega potenciramo na nekom druženju, zdravoj sredini pre svega za njih, da oni budu nasmijeni, veseli, a da mi kao klub i roditelji provedemo neke trenutke zajedno i da upotpunimo neko slobodno vreme koje svako od nas naravno ima kada su deca u pitanju. Jedan od trenera u klubu i to od samog osnivanja je Dalibor Stojiljković, inače profesor fizičkog vaspitanja, čovek velikog iskustva. Ja sam u areni od 2015. godine. Dakle, gotovo od samog početka? Da, gotovo od samog početka, samo na možda prvih 6 meseci nisam bio tu. U prethodnom periodu bio sam u nekim drugim klubovima, kragujevačkim, u Radničkom, Fitnessu, Kraguju, Arsenalu i tako dalje. Znači, 20 godina iskustva imam, tako da... Pre konkretnih pitanja, za tih 20 godina iskustva, onako na prvu, kada vam neko postavi pitanje, šta ste sve zaključili, onako uopšteno u dve rečenice o razvoju dece i o dečijem fudbalu, šta biste rekli? Pa, to je jako kompleksno pitanje, ne mogu da vam odgovorim u dve rečenice, ali prosto sve zavisi za koji uzrast pričamo. Znači, ako se radi o najmlađoj deci koju ste vi imali prilike malo pre da vidite, tu je jako bitno da deca zavole sport pre svega. Znate šta, postoje jako ambiciozni treneri koji bi od startu voleli da dođu do uspeha, do rezultata, do trofeja, do medalja. Međutim, to je po mom skromnom mišljenju, jako pogrešno. Zašto? Mi moramo pre svega imati odgovornost prema toj deci. Da bi ta deca bila aktivni učesnici sporta, oni prvo moraju da zavole sport. Znate, nije dovoljno da tata i mama kažu ajmo moraš na trening. Ne, apsolutno to ja mislim da je pogrešno. Moj cilj i cilj naših kolega koji radimo po planovima jeste da pre svega deca u tom bazičnom uzrastu zavole sport. A kada ga zavole, onda radimo i na tehnici, i na motorici, i na svim planovima koje mi imamo, i mikrocikluse i makrocikluse. Tako da, uglavnom, ono što je najvažnije je da prvo deca zavole sport, pa da se onda kroz stručan rad sa trenerima, sa profesorima fizičke kulture i onima koji imaju druge neke trenerske licence, da se aktiviraju i da stasavaju pre svega u dobre ljude, a ako neko ima više sreće, možda i u dobre vrhunske sportiste. Da li je samo faktor sreće ili faktor dobrog rada? Sami ste naveli i svedoci smo, iako mnogi iz poštovanja prema kolegama to neće zvanično da kažu, da ima mnogo trenera koji možda treba da se zapitaju da li im je mesto na tom travnatom tepihu, jer jednostavno u jednom senzitivnom, osetljivom periodu kada dete treba najviše da napreduje, ti treneri najmanje pružaju i razvoj pojedinca podređuju tom trenutnom uspehu neke generacije koji zapravo je ništa više od puke medalje trenutnog pehara i trenutne pobede. To je odlično pitanje i nažalost u pravu ste, većina toga što ste rekli, nažalost u pravu ste. Ja bih tu opet rekao jednu stvar koja je jako bitna kod nas trenera, a to je odgovornost prema toj deci. Znate, nismo mi došli tih sat ili sat i po vremena zato što samo volimo fudbal, zato što samo volimo decu i zato što smo možda gladni uspeha. Mi smo pre svega odgovorni prema njima. Ja sam analizirao moj fudbalski razvoj dok sam bio dete, kasnije i mladić, i video sam tu otprilike kroz neku analizu gde su možda moji treneri pogrešili. Zato sad pokušavam da baš to kod sebe ispravim kod mojih dečaka. Baš tu odgovornost da im posvetim svaki minut, ako treba i minut pre treninga i minut posle treninga, i ne samo sportska pitanja, nego i pitanje vaspitanja pre treninga, vaspitanje posle treninga, da imamo hemiju, da budemo drugari, da budemo jedna velika porodica, a iz svega toga onda budemo kasnije i dobri ljudi i dobri sportisti. Tako da, na vaše pitanje, jako je bitno da budemo odgovorni prema toj deci. Znači, ako smo odgovorni i onda napravimo te naše neke planove i po planovima radimo, naravno, uvek ima neke improvizacije, dešava se improvizacija, ali da ta improvizacija na treningu bude što manja i da budemo što stručniji i da budemo, što se kaže, pedagozi prema toj deci, jer imamo neku odgovornost za njihov razvoj i za njihovo stasavanje. Da li ćete vi kao trener, radeći se tim najmlađim klincima, u svakom trenutku pustiti da dete razvije kreaciju ili ćete ga staviti u neki šablon i reći nemoj to da radiš, nemoj da napraviš minijaturu, dodaj pas da bi mi dali gol. To je fenomenalno, baš mi je drago za tako pitanje, odavno me niko ne pitao neko lepše pitanje. Pa jako je bitno da djeca budu kreativni. Znači,
i to se dešava opet kod mojih kolega, uz dužno poštovanje prema svima, gladni smo uspeha, gladni smo pobjeda. A u stvari, dajte da dete bude zadovoljno na treningu, da bude ono radosno, da ima osmeh na licu, a bit će radosno kada uradi ono nešto svoje, nešto kreativno, nešto maštovito, neku svoju osobenost s kojom se on rodio, koju mu nisam ni ja na treningu pokazao, nego je on to sam na svojim terenčićima, na svojim u školskom dvorištu, sam osmislio ta kreativnost, koja će mu sutra dan biti važna i za možda neki drugi posao. Tako da, apsolutno ste u pravu, mnogo je važnije da bude dete kreativno, da razvija maštu i da se zabavlja na terenu. A kasnije, kad bude senior, bit će vremena za sve to i za sve te surove stvari, tako da dok su deca, treba da se igraju i treba da budu srećni. Čuveni Dejan Savićević uvek ponavlja da je tajna njegovog fudbalskog uspeha zapravo u tome da on i kao senior igra kao što je nekada igrao ispred svoje zgrade u tadašnjem Titogradu. Dakle, postojala je ta kreacija koju treneri zarad nekog trenutnog rezultata često kod dece sputavaju. No, druga stvar koju smo u razgovorima sa brojnim trenerima, ne samo fudbalskim, već u mnogim sportovima saznali, je interesantna konstatacija da deca jednostavno dolaze da treniraju određeni sport bez ikakvog prethodnog adekvatnog telesnog vaspitanja. Konkretno, ističu da je problem u fizičkom vaspitanju u školama. Imamo dobre profesore, to je zaista nesporno. Gde je onda problem? Pa, slažem se s vama, imamo dobre profesore, kadar je sasvim solidan. Fali nam fond časova. Fond časova je uvek bio po školama 2+1, 2 časa fizičkog vaspitanja, plus skorije su uveli taj obavezni sport. Fali nam tu više, svaka čast drugim kolegama, ali jako je bitan taj telesni razvoj koji nas na kraju dovodi i do zdravlja. Znači, dete ako nije razvijeno kako treba, ako je gojazno, ako su spuštene stopala, ako je kriva kičma, džabe mu što zna geografiju, biologiju, istoriju. Znači, zato nam je jako bitno da se poveća fond časova. To je ono što svi mi stalno potenciramo, ali eto, država verovatno nema dovoljno para ili već ne znam šta je drugi, koji je drugi problem, koji je drugi faktor. Slažem se, apsolutno apelujem na to da se poveća fond časova, to je sve zbog naše dece, ništa drugo. Jednostavno videli smo u brojnim sportovima, poput odbojke, rukometa, da jednostavno treneri u bazi, umesto da rade prve osnovne stvari tehničko-taktičke, oni rade komotiju napred, uče deca da padnu, da osnovne motoričke pokrete. Pa to je nešto što je bilo nekad preskočeno negde i onda moramo mi treneri da to ispravimo, da to podesimo. Vidjet ćete puno puta kod nas u areni na treningu da se radi puno na koordinaciji, na motorici, na fleksibilnosti, na svim tim motoričkim sposobnostima koje imaju svoje senzitivne faze razvoja i prosto to je naš posao. Nažalost, takva je situacija. Slažem se s vama, trebalo bi da se poveća fond časova po školama, ali eto, tu smo i mi, sportski klubovi, koji pokušavamo da to popravimo na neke svoje načine. Videli smo da se jako trudite, a onda iz ovog kvantiteta dobili smo informaciju da negde oko 130 dečaka i devojčica trenira u areni, izmazi kvalitet. Kvalitet dolazi kasnije, rekli smo, kroz kadetsku, omladinsku, pa tek onda seniorsku selekciju, ali da li pravi trener može prepoznati budućeg šampiona već u tim nekim najranijim godinama treniranja? Pa to je interesantno pitanje, pravi trener, i to je isto šta je danas pravi trener, ali da ne okolišam, mislim da za to treba imati nos. Tako mi u narodu kažemo, treba imati nos i treba znati to i umeti to videti. Ja konkretno šta kako prepoznajem talenat, prvo gledam koliki je dečiji taj limit tog deteta, koliki mu je limit, koliko može da napreduje ako mu damo određenu vežbu i prosto vidi se da li može više od toga ili ne može. S druge strane, i taj talenat više nije glavni faktor, danas je glavni faktor rad, da bi uspeli u bilo kojoj oblasti, a posebno u sportu. Znači, talenat je, kao što svi znamo, 1%, a 99% je rad. Deca su presrećna druženjem i sportskim razvojem u areni sport, a o tome najbolje svedoči naš naredni sagovornik, jedan od malih šampiona. 14. godište, zovem se Dimitrije. Dimitrije, što si nervozan? Da li je to posljedica treninga? Si ti završio trening ili tek ideš na trening? Završio. Završio trening, da. I kako je bilo na treningu? Dobro. A što si ti to sve lepo naučio u arena sportu? Pa, roaring, bicikricu,
Rolling, biciklicu, šta još? Ševanje. Ševanje? A imaš neke drugare, tu jesi upoznao neke drugare dobro? Da. Jesi, a? Da. A se družite vi van futbala? Kad recimo niste na treningu, završite trening i odete kući, jesi čujete telefonima, e, dođi kod mene, ajde malo si igramo. Ne. Ne, samo na treningu? Da. A drugari su ti iz škole, jel tako? Da. U koju školu ideš? U Momu Stanojlović. Momu Stanojlović, da. Koji si razred? Prvi. Čoveče, ti izgledaš kod da si najmanje peti razred. I kakav si učenik? Dobar. Jer beše nema u prvom razredu ocene, imaju neke pčelice, neke cvetići, jel tako? Da. I šta imaš ti, neke silne pčelice i cvetiće, jel da. Tako? Dobro, a kaži mi, ko ti je futbalski idol, jel imaš nekog koga najviše voliš, ono, kad gledaš na televiziji nekog futbalera, ko ti se najviše sviđa? Filip Kostić. Filip Kostić, pa gdje baš Kragujevčanin Filip Kostić, jel to zato što je iz Kragujevca, prizni? Ne, brat mi je. A to ti je brat, da. Rođeni? Ne. Ja sam mislio da ti je to mlađi rođeni brat. Nije, a? To ti je brat, pa kako ti je, po koje osnije, po babine linije? Ne znam. Ne znaš, a samo su ti rekli da je brat. Ili je ono, gde si brate? A? Znači, pravi brat ti je Filip Kostić, se čujete? Ponekad. Ponekad, jel ti doneo dres? Da. Hoćeš da mi daš ja nekad malo da prošetam dres pa ću da ti vratim? A, hoćeš? Može. Može, dobro. A kaži ti meni, ko ti je omiljeni trener? Pa sad Žuća. Sad Žuća, a pre Žuće Beli? Darko. Darko? Kovač. Darko Kovač, aha, dobro. I jednog dana hoćeš da igraš gde? U Radničkom iz Kragujevca. Čim ti je kragujevački futbaler omiljeni, verovatno želiš da igraš u Radničkom iz Kragujevca. Ne? Ne. Nego? U reprezentaciji Srbije. U reprezentaciji Srbije? Da. Bravo, majstore, svaka ti čast. E, gledao sam te, mnogo lepo šutiraš. I znaš koliko ćeš da gledaš sebe kad jednog dana postaneš pravi igrač i fudbaler i reprezentativa Srbije, kad kažeš vidi moj prvi intervju, kako sam bio nervozan. Malo me trema, tresma. Super si ti. Samo nastavi da treniraš. Hvala ti, čao, vidimo se. Pored već pomenutog čuvenog trenera Žuće, Dimitrije je pomenuo još jedno ime. To je svestrani profesor fizičkog vaspitanja Darko Kovačević. Moji početci su sa mlađim kategorijama, ali sam posle 2-3 godine rada prešao na seniorski fudbal, pa sam se posle dugogodišnjeg rada na seniorskom fudbalu vratio na rad sa mlađim kategorijama. Bio sam uveren da se to neće verovatno desiti, međutim, ta ljubav prema i rad sa decom je podsjetila kako je to sve lepo i kako je to sve. Tako da rad u fudbalu je generalno lep, sa svim kategorijama, sa seniorima, sa mlađom decom, ali sa decom je onako najiskonski pravi, lep. Tako da posle dugo godina rada sa seniorskim sportistima vratio sam se na rad sa decom. Da li to negde menja aspekt razmišljenja? Sigurno. Nekad ste bili trener mlađih kategorija pa ste otišli u seniore. Onda shvatite šta sve seniorima verovatno nedostaje kada dođu da budu seniori, šta su sve propustili radeći, odnosno ne radeći u mlađim kategorijama. Tako je, tako je. Aspekti gledanja na trenerski posao u fudbalu svakog dana su različiti i svakog dana možeš da gledaš iz nekog drugog ugla. Tako da povratak na rad sa decom otvara širok opseg pogleda na stvari generalno. Seniorski fudbal nosi neke druge tenzije, rezultate, pobede od danas do sutra, dok rad sa decom je ono što daje jednu širinu, da radimo sa njima na vaspitanju, na fair playu, na socijalizaciji, sportskoj socijalizaciji, pa tek onda dolazimo do tehničke obuke, do elementarnih detalja igre i tako dalje i tako dalje. Tako različita je psihologija, različita je metodologija treninga, sve je različito, ali generalno opet fudbal je takva igra da
ima i toliko sličnosti da bi mogli da pričamo dugo o tome. Posmatrajući trening vas i vaše kolegije, stekli smo utisak da ste vi nekako više pažnje obratili ne na rad sa loptom, nego baš sve ono što je bez lopte. Dakle, osnovna motorička kretnja, kao da ste ciljali kod svakog deteta i analizirali šta sve treba popraviti, uraditi i nadomestiti. Tako je, mi smo ovde svaki dan sa njima, gledamo ih i onda što kaže, poznajemo ih u dušu, ali generalno ja volim perfekcionizam u radu sa decom, tako da ne ono da se uradi što više vežbi za trening, nego ako treba posvetit ću pola sata jednoj vežbi, dok to svi ne savladaju, dok svako ne izvuče maksimum iz sebe da uradi na adekvatan ili pravi način. Tako da tu smo svi, ja i kolege, trudimo se da damo sve od sebe i za sada to sve lepo funkcioniše, nadam se da će da bude tako i u budući. S obzirom da imate iskustva iz drugih sportova, koliko je važno jednostavno napraviti osnovu detetu za bavljenje sportom? Izuzetno važno. Hvala što ste to pomenuli. Ja izuzetno polivalentno volim sport i dan danas se i bavim polivalentno sportom, tako da pogotovo u doba savremene tehnologije svim silama usmerenje ka sportu izuzetno važno. Uvek je bilo važno, ali danas možda više nego ikad. Znači, deca što više vremena da provode sa loptom, mi volimo igre sa loptom, ali generalno sve vrste sporta, od onih bazičnih preko svih ostalih, znači na početku kroz igre, kroz zabavu, animiranje, kasnije kuda to vodi je individualna stvar, ali sport svakako i sport što više, znači od malih nogu pa dokle ko granice su velike, široke. S obzirom da, opet ponavljam, prisutni ste u nekolicini sportova, da sada ne ulazimo u detalje, a s obzirom da ste verovatno kao i velika većina naših sagovornika iz Kragujevca velike lokalne patriote, da li su kragujevačka ženska i muška deca, naravno, sposobno za velike sportske domete uz adekvatan rad? Naravno. Uopšte za Srbiju celu i za Srbe kao narod možemo kažemo da smo jako talentovana nacija. To nije neka fraza, to je stvarno tako. Dokazano mnogo puta, dokazujemo svakim danom individualni i ekipni sportovi. Sve je bolji rad, sve više školica sporta, klubova. Nadam se da bi uz adekvatna ulaganja i u perspektivi to moglo se nastaviti, da se digne na još viši nivo. Siguran sam da je odgovor na vaše pitanje da. Da li u areni sportu među ovim klincima, kažemo, baza je u pitanju, još je sve rano, učimo, igramo se i tako dalje, kao što vi treneri volite da kažete, ali da li jednostavno vi sada možete otprilike na osnovu svih vaših životnih i sportskih iskustava izdvojiti nekog potencijalnog novog malog šampiona koji će uz adekvatni rad i dalji razvoj, naravno, napraviti na kraju vrhunski rezultat? Što se mene tiče o imenima, ne. Ima dosta talentovane dece, ali ja sam od onih koji imaju shvatanja baš na osnovu iskustava da taj talent može da bude često i prednost, ali negde kasnije i teret. I ja sam shvatanja da rad nadoknađuje mnoge stvari, kao da je taj razvojni put, pogotovo danas, veoma, veoma kompleksan. I da samo trebaju da nastave da rade, da vole to što rade, da uživaju u tome i da će kasnije biti svi ostvareni na ovakav ili onakav način, da li su to velika sportska dostignuća, da li su to zdravi i normalni ljudi. Znači, to je sad opet, kažem, individualno, ali u areni samo ima dosta talentovane dece, ali pošto su jako mali, cilj je samo igranje, zabava, da zavole sport, konkretno ovde fudbal, i siguran sam da će ti talenti da izađu na videlo, a već se priča o tome i već su neka deca i apostrofirana, izdvojena, da ne pričamo o imenima, pošto su baš jako mali. Želimo vam na kraju svega, pre svega da se zahvalimo na izdvojenom vremenu, hvala, a onda vama da vam poželimo zajedno sa vašim kolegama da jednog dana uživate u nekom vrhunskom
konkretno futbaleru iz Arena Sporta koji će pronositi slavu srpskog sporta dalje širom sveta. Hvala, to su najlepše želje, hvala takođe.